Такси. Ма да. Ајде, можеш ти то. Јонако боље возиш кад попиеш. Е, па близу си. Па то је само пар километар. Нема слободних возила. Ма, у тројке, бре, нема полиција. Ајде, улази, хладно је тиша. Ајде, ајде, ути. Нема нико. А шта можда се везе? Разни су пулица. Имаш избор. Немаш изговор. Агенција за безбедност саобраћаја.